pošto smo mi tu gde smo, uvek nešto fali, ili kofa ili malter. Ovde je prvo falio kiseonik gde nije trebalo da fali, onda je falila boca gde nije trebalo, pa onda kad smo imali bocu, onda je falio insuflat. I sada priča je ta da smo mi dobili taj vrlo brzo insuflator, zahvaljujući osoblju anestezije koje je bilo van COVID-a. Tako da sam ja imao vremena da ovu bocu, pre nego što je istekla, zamenim novom punom bocom, i to su uradili vrlo brzo. Čovjek je već dobio i u jednom trenutku on kaže, sad mi je dobro. I vidite da njegove oči više nisu izgubljene, da vas gleda sasvim okej, zahvalno, da dobro radi. Kad je taj trenutak nastao? Od trenutka kad ste ušli do druge boce, koliko je vremena bilo? Pa pazite, ne znam, ja na vreme nisam gledao, ali Ne, da li je moglo se desi, ako boca ne stigne, da ispustite čoveka? Pa... praktično, da je prazna bila ova boca, imali bi veliki problem, iz prostog razloga, zato što insuflator koji postoji na staroj boci treba demontirati, dakle, ući u jednu majstorski posao sa ključem, pa montirati na drugu bocu. Tu gubite vreme, to vreme... A ko je to sve radio tamo? Pa ja i anestetičarka, mislim, u principu, mi smo tu sada... A šta je bilo sa Dejanom u to vreme? Dejan je bio dobar, znači, pošto je bio toliko loš, on je bio miran, što je najvažnije. Da je bio malo bolji, možda bi se i više uspaničio i više dramio i onda bi imali veći problem. Nije bio potpuno svestan trenutka. Mislim da je samo registrovao nešto da se radi oko njega. Normalno mi smo se trudili da ne dižemo paniku. S druge strane, panika preneta pacijentu ne izgleda dobro, pacijent vam se gubi. Drugo, ako vi paničite, dižete svoj adrenalin, onda se znojite u skafandru, znoje vam se naočari, znoje vam se vizir i onda sve manje imate jasnu sliku o situaciji, ne vidite cifre na monitoru, ne vidite aparat. Dobro, vi ste ga popravili tom... Mi smo ga popravili i krenuli smo da radimo... Tom bocom drugom. Tako je. Da, prebacili smo ga na bocu, boca bila puna. Divno, ta boca imala reduktor. Tako da smo mi faktički samo masku u pola sekunde zamenili i on je imao još jednu bocu, potpuno punu, znači mogao je po tom protoku 4 sata da izdrži sa tom bocom, a sa ovom bocom bi recimo manje od sat bio jer je bila poluprazna.